Draga djeco, sada čitamo važnu priču o čudu Isusa Hrista pred mnoštvom naroda. A kakvo je čudo sada učinio, čućemo ako je pročitamo zajedno. Kada je pročitamo, 5.000 ljudi nahranjeno sa 5 hlebova. Jednom se Isus Hristos sa svojim učenicima zaputio na drugu stranu Galilejskog mora. Za njim je slijedilo mnoštvo naroda. Isus Hristos je se sažalio na narod i zapovedio da se zaustave. Učitelj je tada počeo da iscijeljuje bolesne i da poučava narod, a ljudi su ga pažljivo slušali. Padalo je večer, ljudi je bilo sve više. Zašto da se razilaze, rekao je Isus svojim učenicima. Pogledajte, hoće li se kod vas naći malo hleba. Našlo se 5 nevelikih ječmenih hlebova i 2 ribe. Ali šta je to za toliko mnoštvo naroda? Isus Hristos je tada uzeo 5 hlebova i 2 ribe. Pogledao na nebo, pomolio se, podijelio hleb na komadiće i počeo da ga deli svojim učenicima. A oni su ga dalje delili narodu, nikoga ne zaobišavši. Isto je učinio i sa ribom. Kada su svi jeli, on je zapovedio da se sakupe ostaci. I ispostavilo se da je preteklo toliko hrane da su napunili 12 korpica. Kada je vidio ovo čudo, narod je počeo da govori: ovo je onaj prorok koji treba da dođe na zemlju. Kada se sa svim smračilo, Gospod je zapovedio svojim učenicima da se ukrcaju u lađe i da otplove na drugu obalu jezera. A on sam je otišao na goru da se pomoli.